nauke, šta je politika. Naravno, nijedan fakultet vam ne krajeva zavisite šta će biti vaš krajnji rezultat. Drago mi je što ste me pozvali. Ovde su moji profesori koji su nekada bili. Dragan Simonović, Vukašin, Pavlović i tako dalje. Nažalost, među vremenu, ali još jednom ću ponoviti. Želi da ima kvalifikovano obavljanje javnih poslova. Zato mi dozvolite da pređem kroz ove teme, pošto ste mi postavili ovde neki čuli. Čeda Čupić je bio malo pre pa je otišao, a on je najviše o tome. Čeda Čupić je naučio me da Minervina sova, odnosno mudrost, počinje svoj taj let traje jedno 2, 3, 4 sata i onda ja ne mogu da ustanem ujutro u 7 sati. I onda me kritikovao javno na televiziji da ne mogu da dođem u 7 ujutru ili u pola 8. Ali ovde su me